Samo za saju pesma. Nisam te se naljubio. Op, op, to, to, pumpaj, pumpaj, to. Vidi kako pumpa, a? Dobro je, bravo, bravo, bravo. Sad kaži samo pozdrav za Saju iz Hamburga. Pozdrav za Saju iz Hamburga i za... Za sve braću. Za sve braću najbolje, za svi ovi... Bravo. Sve nema veze, dobro. Tako je, tako je. Eto, Saja, pozdravio te čovjek. Ajde, vidimo se.